Matura znači odrasti. Odvikli smo se na štiklice. Idemo peglanje. Odrasti znači biti slobodan. Biti slobodan znači odgovarati za svoje postupke. Većina maturanata koja je učestvovala u incidentima imala je isti zahtev. Ali mogu da ja zovem roditelje? Odrasti. Thank you.
Ja sam htio da kažem Još jedno, gleda ovamo. Dobro. Ko je ovo razred? Veco. Ko baš ima, ima kuk, evo. Čekam se tri puta na nekog da me kuri. Samo da pogledam. Da, samo. To je to. Vidim se bolje ovo razred. Redu. Koliko vas ima? Evo, skoro. 12. Odlično. Što je dole, što je gore. Jaci, gledam ovdje. Još jednom. A još jedan snimak. Aj, kralo. Koji je ovo razred? Gledamo ovdje. Ajmo još jedan snimak. Matura znači odrasti. Odvikli smo se na štiklice. Odrasti znači biti slobodan. Biti slobodan znači odgovarati za svoje postupke. Većina maturanata koja je učestvovala u incidentima imala je isti zahtev. Ali mogu da ja zovem roditelja? Odrasti.